Pozdrav ljudi, evo me na polju. Sad je trenutno 30 stepeni. Evo neka ptičica se čuje. 7 sati ujutru. Ja nisam opet spavala cijelu noć. Ne mogu da zaspim od vrućine. Zamenila sam dan za noć. Haos totalni. Tako da sam ja jutros u 6 sati zalivala baštu. Ajde vidimo šta se dešava. Pošto nisam juče snimala ništa. Vidite kako sam počupala sav ovaj korov sa paprike. Znači više nema korova, tikvice su tamo super. Kukuruzić, paradajzić još nije zreo. Znači još je tvrd. Treba da bude mekan. Kad bude bio mekan onda ću da ga uberem. Da vidimo šta se sa ovim dešava. Treba mu sunca. Ne znam kad bi mogla da ovu travu nekako stavim ispod paradajza. Da ga nekako stavim gore. Da dođe do sunca. Evo i ovaj ovdje isto. 3 komada. Opa, otpade. Evo ga jedan. Njega ću posle... neka bubica ga izbušila. Njega ću posle smažem. Hajde da ga stavim ovdje. Opa, gušterčić. Mali gušterčić. Tako da imamo ovaj čeri koji mi se uopšte ne sviđa. Nikakav je. Znači, a ovdje paprikica. Ja ne znam da li je ovo ljuta ili je ovo ona druga, ali krenula je paprika. Vidite kako je lepo. Ovdje gore cveta. Ovdje ima još jedna. Tako da bit će paprikica, evo i ovdje krenulo. Polako, vremenom. A da vidimo, sad pošto je jutro, ujutru su cvetale. Ovo su muški cvetovi. Cvetale su tikvice. Evo vidite kakav je muški cvet kad je otvoren. Gde je ona jedna tikvica? Ona je tu negde dole. Evo je dole. Vidite. Znači ona je tu. Ima još. Evo još jedna. Imamo 3 ženske ovdje. Koliko ja vidim. Treba da ih tražim. Znači kad porastu. Sad su mali. Evo cvet pun vode. Pošto sam zalivala. Vidjet ćemo. Kukuruzić. Evo ga kukuruzić. Ovdje ova tikvica. Evo ga. Ženski. Vidite tu. Eto ga. Znači tu će bude tikvica. Ženski rastu pri dnu, a muški su ovi što cvetaju na gore. Veliki. Ovdje ima tikvica, koliko je velika. Veliki list. Pretražujemo. Šnjuvamo. Joj, bodljikave su. Skroz su bodljikave. A ovdje imamo ovu travu, dajte to da iščupam. A ovo su lubenice. Za koje sam ja mislila da su dinje. I evo je lubeničica. Vidite, i one cvetaju. Znači imam 3 komada koje sam ja za sad videla kopajući ovdje. A ovaj kukuruz je baš veliki. Evo ga skakavac na kukuruzu. Kukuruz je baš porastao. Ovaj je najveći i ovaj ovdje. Baš je lep. Neka ga tu. Ajmo tamo da vidimo šta se dešava. Ovdje su ovo što sam posadila, što sam mislila su lubenice, to su dinje i ovdje je ostala samo jedna. Ova dinja nešto je pojelo, vidjet ćemo da li će preživjeti. I ovo ovdje, vidite, nije imala sunca, ugušila je trava, ali dobro, paprike su sad raskrčene. Sve malo po malo. Znate, nemoguće je sa toliko komaraca. Ja se svaki put vratim ispecana. Vidite kako je procvetalo ovo. Kako se zove ovo cveće? Prelepo je. Zovu ga i divlji, kako se zove, slez. Divlji slez. To cveće je baš lepo. Idemo dalje. Evo tikvice cvetaju. Tu sam jutros vidjela i paradajzić. Ne paradajzić, krastavčić. Da vidimo ovu lubenicu. Da je okrenem. Znači evo je lubenaja. Joj što je slabo.
Ne vidi se dobro, mnogo jako sunce. Evo su boranije. Vidite boranije. Lepe. A vidite koliko su lepi cvetovi. Opa, neke bubice. Pogledajte, oprašuju. Ovo su pčelice. Da li je moguće u Zaklopači ima pčelica? Pogledajte vi to. Pogledajte pčelice. Ljudi, ja nisam vidjela pčelu ovde, ne pamtim. Znači, ipak ima ujutru pčelica pre vrućine koje dođu. Sad ja moram tu da pazim da ne zgazim. Ovde sam negde vidjela, opa, krastavce. Evo ga ovde jedan. Tu je jedan. Ovo će sve da budu krastavci. Znači, ima ih dosta. Znači, ljudi moji, ima pčelica. Vidite kako je lep cvet. Pogledajte. Bundevica. Bundevica. Sad tamo da se ne zavlačim. Pogledajte tamo. Sve lepo. A ovde kupinice. Kupinice još malo pa su zrele. Znači, evo ja ih zalivam. Ovo je prvi put ove godine da ih ima ovoliko. Znači, evo ih i ovde. Vidite koliko ih ima. Još malo pa su zrele. Mislim, neke su zrele. Da li da ih uberem? Ajde. Pogledajte. Lako se odvajaju, znači da su zrele. Evo je ova. Baš su lepe, one su jako zdrave. Opa, ispade mi jedna. Gde je pala? Gde je pala? Ispade mi jedna iz ruke. Evo je. Znači, kupinice. Jedna je tu pala dole. Evo je. Evo je. Pogledajte što su lepe. Sad ću da se zasladim malo vitamina. Fantazija. Kupinice. Jaj. Vidite ovo što je procvetalo. Ove trubice. Ima svašta nešto. Ali ovo plavo cveće me oduševljava. Mnogo ga volim. Šteta što ću morati sve. Evo ga i ovdje. Morat ću da ga pokosim. Ali šta da radim? Čekam da bude malo drugačiji dan. Juče nas je nevreme zaobišlo. Znači, ono što su najavili, bum, tras, dum, grmljavina, nevreme, grad, ne znam ja šta. Ovde toga nije bilo. Nije bilo ni oblačno čak. Čula sam što su neki ljudi pričali da je grmelo kod njih, ali nije bilo kiše. Tako da, ne znam, Zaklopač uvek zaobiđe oluja. Uvek nevreme, ogromno neko nešto što najavljuju, uvek zaobiđe Zaklopaču. Malo na ovu stranu. Tako da, eto, ljudi, imamo kupine. Sad ću da se zasladim. Sad ne znam kako da ih stavim. Da završim video. Stavit ću ih ovde negde. Evo, može ovde. Pa ću da ih operem. Da završim video. Eto, malo smo se prošetali. Ja ne znam kad ću da spavam. Juče nisam mogla live u 10 da držim. Ja sam se probudila tek u 10 uveče. Čekala sam ovog čoveka da mi donese za ovu macu što je kritično sa ranom antibiotik i prašak za buve. Međutim, ni prašak za buve im ne pomaže protiv ovih buva u Zaklopači. Ja ne znam kakve su to buve. Da 2 sredstva sam menjala, ništa im ne pomaže. Milica je dobila najskuplju tableticu, ništa ne može da skine buve. A buva nema u kući, to skakala bi po meni da ih ima, nego jednostavno su sve Milica je prenala na mačke, mačke nisu imale buve, ja sam njih očistila, međutim sad je to cela katastrofa i sad čekam tamo 23. da dobijem platu od YouTube-a da odem da vidim da li još ima neko sredstvo protiv buva, jer ja ne znam kakve su ovo buve, na sve odoljevaju. Ne znam šta da radim. Tako da ljubim vas puno i vidimo se u live-ovima, a ja odu da operem kupinice da se zasladim. Ljubim vas. Pozdrav.